I pa se među samo sebe sa sebe nađećemo raditi kako je Merus živ. Tako da ljudi, da, svi koji ste gledali 67. chapter u Dragon Ballu Super Mangi, vidjeli ste Merusa, znači ono bili ste sigurno ono kako to, na kako je živ, pošto valjda, on je valjda dao, ne znam šta je bilo, ali nekom kao dao život za nešto, tako nešto je bilo, zaboravio sam. I onako bukvalno lik nestao i rekao kao Goku kao da čuva univerzum i to sve. Da. I ništa, lik samo jedan put pojavio kad su davali medalje Goku, Vegeta i Majin Buu i on kako se zove... kako se biše za Jakku, valjda, ili Jakku. Mislim, Jakku se biše, ali Jakku. Da, njima znate medalje. I jedan po se Merus pojavio iz onog lika, valjda, koji ima pipke, valjda, ne znam nija šta. I kao pita ga Vegeta kako si živ. On ga se valjda objašnjavao da ga valjda Grand Priest nekako ožive. Da, Merus je anđeo, tako da da. Da, Grand Priest ga je oživeo i to sve. I time sam slika kako vam valjda objašnjavao i to sve. Tu su bili Beerus i Vegeta. Ovaj, Beerus i Whis. Da, znači, Grand Priest ga je oživio, to je njegov otac, tako da da. Da, ljudi, zabravite moj ovaj Instagram Dragon Ball fan page, tako da ljudi da. Šta sam još to da kažem, da, ja mislim da će Merus biti, kad bude krenuo animacija, ono, na TV da se prikazuje, ne rewatch, nego pravi, ono, nove epizode, Moro Saga, i to se znači kao animacija. Ja mislim da će Merus biti još popularniji lik, možda to što možda ima par ljudi koji ne čitaju mangu, neko čekaju animaciju, a dobro, ovi koji su čitaju mangove znam ko je Merus, kako, šta i to sve. Tako ljudi, ono, ljudi sutra izlazi isto video, tako ljudi da se sviđa ljudi, veliki pozdrav.